učenici već znaju da moraju da nose maske, nastavnici već obavezno nose, tako da bila sam u prilici više puta da vidim kako učenik navlači masku, kako kad uđe u školu obavezno stavi masku, pruži ruke da pomoćni radnik ili već ko stoji na vratima da mu dezinfikuje ruke. Juče sam bila prisutna na predavanju povodom Dečje nedelje, manji broj učenika je u prostoriji, takođe se ponašaju veoma kulturno, svi drže maske na licima i mogu da kažem da radimo kako moramo, radimo po modelu čiju je odluku donelo nastavničko veće, a na osnovu preporuka Ministarstva prosvete. To su osnovni i kombinovani model. Osnovni model podrazumeva da se gde su odeljenja manja od 18 učenika, to je na selima, ne dele i tamo se radi po normalnom rasporedu, samo su časovi skraćeni, dok u svim drugim odeljenjima se odeljenje deli na grupu A i na grupu B. Tako da učenici od 5. do 8. razreda, znate, jedan dan idu ovde u školu, pohađaju nastavu u prostorijama škole, dok narednog dana slušaju RTS program. Nastavne jedinice su prilagođene i podudaraju se. Nastavni plan i program se podudara sa nastavnim planom, odnosno sa emisijama koje se prikazuju na RTS-u. Kažete da ste se svi uklopili onako kako morate. Da li je bilo nekih problema u vašoj školi u ovom periodu? Pa moram da kažem da nije. I da pucamo drvo, mi nismo imali slučajeva oboljevanja od COVID-a. Mi svake nedelje šaljemo nedeljne izveštaje koje unosimo u informacioni sistem Dositej koji se otključao u određeno vreme. I unosimo mesečne izveštaje. Sada smo prvi put uneli mesečni izveštaj i mogu da kažem da je kod nas za sada sve u redu. Eto, iz vašeg iskustva dugogodišnjeg, da li će deca trpeti nešto, isto kao i nastavnici, kada se radi po ovom sistemu? Pa, to sad možda nije nešto o čemu treba u ovom trenutku razgovarati, jer u svakom slučaju najvažnije je zdravlje i zdravlje je uvek na prvom mestu. Kad je čovek zdrav, on može da razmišlja i o svemu drugom, a ne daj Bože kad se desi nešto što ne ide kako treba na zdravstvenom planu, onda mu ni do čega nije. Tako da ovo je najbolje moguće rešenje za ovu situaciju, a sad o trpljenju po znacima navoda možemo razgovarati tek kad pandemija prođe, ali ovo je neminovnost i zdravlje je na prvom mjestu.